Ovo voće i povrće namenjeno je onima koji nemaju dovoljno novca da ga kupe. Biće predato Narodnoj kuhinji u Pirotu. Akciju su organizovali učenici Pirotske gimnazije. Cilj ove akcije je da se donekle podigne svest o zdravoj ishrani i da pomognemo Crvenom krstu i Narodnoj kuhinji da pripreme što lepše i što zdravije obroke za narod. U ovoj akciji učestvovali su ranije samo učenici, dok od ove godine smo angažovali profesore da doprinesu ovoj akciji. Prikupljeno je dosta toga. Voće i povrće prikupljeno je tokom prepodnevne i popodnevne smene u školi. Uglavnom se svi slažu, svi su se odazvali. Neki misle da ta zdrava hrana nije dovoljna. Ja sam na ovoj akciji učestvovala samo prošle godine, ali pokazala se kao uspešna akcija i zato smo je i ponovili. Humanitarna akcija pod nazivom Hranimo se zdravo i mi, budimo humani svi, organizovana je povodom obeležavanja Dana zdrave hrane.